U ulici Carice Milice u toku su radovi na zameni glavnog voda u dužini od 130 metara, a danas su počeli radovi na zameni mreže u ulici Revolucionarnih sindikata u naselju Đeram. Što se tiče grada, posle toga imamo Sarajevsku ulicu ili deo te ulice, zamena vodovodne mreže, i to je za sada ono što se tiče grada. Mnogo su veće investicije kada su sela u pitanju. Znači, mi smo planirali tokom ove nedelje, ali zbog vremena ćemo odložiti početak radova za sledeću nedelju, a to je zamena vodovodne mreže od Krupca prema Trnjani. To je negde 3 km dužine vodovodne mreže. Ta mreža je do sada prolazila uglavnom kroz privatne parcele, kroz njive, iako nam je bilo teško da nađemo eventualne kvarove, pa je dolazilo povremeno do problema u vodosnabdevanju kada su ova sela u pitanju. Znači, hoćemo to da uradimo, uradit ćemo od Krupca, cevovod od Krupca do Velikog sela. Planirana je i zamena mreže u selima Gnjilan, Barije Čiflik i Držina. U sistemu su 23 seoska vodovoda, a ima i novih zahteva za priključenje, kaže Nikolić. Godišnje vodovod može da priključi jedno do dva sela. Trebamo jedno selo koje smo praktično doveli na jedan poprilično visok nivo da preuzmemo izvanično, to je selo Nišor, tu je ostalo samo da rešimo dezinfekciju, odnosno koristanje vode. Evo, reći ću vam da samo dezinfekcija vode za selo Nižor, oprema će koštati nekde oko 400.000 dinara. Znači, poprilično su velike ulaganja za svako selo koje preuzmemo, ali formalno potpisivanje ugovora sledi veoma brzo sa selom Nišor. Imamo još nekoliko sela koje su zainteresovane, spomenut ću recimo Srećkovac, ima tu još ove sela koje bi verovatno htela, pa vidjet ćemo po nekom redosledu kako su prispjeli njihovi zahtevi ili želja za preuzimanje. Upravo tako ćemo i raditi, ali otprilike naš kapacitet je jedno do dva sela godišnje. Proteklih godinu i po dana vodovod se priprema za značajnu investiciju i izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Iako se početak radova ne odvija planiranom dinamikom, Nikolić očekuje da posle usvajanja plana kapitalnih investicija počnu aktivnosti na ovom projektu. Mi smo sve pripremne radnje već uradili, znači godinu i po dana se istraživalo kvalitet kanalizacije, merenja, kvalitet vode, svi propusti u kanalizacionoj mreži, tako da nećemo gubiti nadalje, a posle toga opet, kažem, trebalo bi da usledi raspisivanje tendera. Ja se nadam da sve to možemo da uradimo u ovoj 2022. godini i da krajem ove godine, na kraju krajeva, počnu prvi zemljani radovi na zemljišću ili na parceli koje je lokalna samouprava već otkupila ili pripremila za tu namenu. Svake godine vodovod ima na raspolaganju od 45 do 50 miliona dinara za investicije. Sličan budžet je i ove godine. Kvalitet vode i njenu ispravnost kontroliše Zavod za javno zdravlje Pirot i vodosnabdevanje je uredno, kaže Nikolić.